papírči. Uspomená i z Nižnej bane, uspomená i z Vrnečkej bane, uspomená i z Mataruškej bane, uspomená i z Sokovane. To sú moje. Celou života sa za 24... Celou več štedela. Trpi još i Viljušku, ko vidjači to ti kompletni roesec. Jeste zato socijalno šalju bane... Celou života sam štedela. Celou več štedela. Tata, tata, dođite sa meni. Tata, za Boga, dođi. Šta je? Beži. Hoću da dam izjavu. Štedela paru na paru, jela koske i kačamak, pušila najgoru krđu i šta sam uštedela? Kaži šta, mama. Ništa! Kakve to sad izjave? Zalovile! 650 miliona za sprdnju, za zajebanciju, za trange, frange, novina, da dođe ovde ja da mu kažem, u novine da stavim, kakva je to sprdačina,